Ne mogu prežalim kraj gledac. Pa šta da kažem, videli smo stvarno u celom toku utakmice mnogo bolje mislim rival od njih, jednostavno. Ne mogu i dalje iskreno dođem sebi na koji način smo mi izgubili, imali smo apsolutno 40 minuta rezultat u svojim rukama, apsolutno bolje igru od njih u poslednjih, da kažem, IT, koliko je ostalo na kraju 30 sekundi, ušli smo sa plus 3, napravili, da kažem, pametno faul gde protivnički igrač promaši oba slobodna bacanja u jedinom mogućem scenariju u kojem bi oni mogli da dođe prožetka, mi smo dopustili se to dogodi, mislim, ne znam šta kažem, stvarno mnogo težak poraz, mislim da bismo sa tom pobedom imali ogromne šanse idemo da ostanemo dalje. Ništa nije izgubljeno, evo ga tamo. Kažete, nema, mora to da se zaboravi, mi smo profesionalci i sada Tamiš, nažalost, mora se pobedi, imamo imperativ pobede, neće biti ni malo lako, oni su jako, jako dobar sastav. Ali što je tu je, na muci se poznaju naci, tako da verujem da će biti dobro. Jedan dan ste, ajde da tako kažem, ili dva boleli, nedelja po nedelja, kajde sad od utrka na ovamo, nadam se da se vratila snaga, energija, volja, osmeh. Jest. Mora tako? Mora tako, kažem opet, mnogo boli, pogotovo, mislim, najviše način na koji smo izgubili. Porazi su, kao i pobede, sastavni deo igre i sve to treba prihvatiti, pobedu i poraz na pravi način i izvući pouke iz jednog i iz drugog, ali ovaj način na koji smo izgubili je jako težak, ali upravo to što ste rekli, mora se podigne glava, ostalo 7 utakmica, u teškoj situaciji jesmo, ali mislim da i sa ovim eventualno pobedama na domaćem terenu do kraja ćemo opstati u ligu. Tako da velika borba prestoji, ja verujem da ćemo već u subotu ponoviti igru iz nekih prethodnih utakmica ćemo slaviti. Znaš ono francusku poslovicu, le roi est mort, vive le roi. Kralj je mrtav, živo kralj. Kragujevac je mrtav, jest. Živo Pirot, odnosno Tamiš. Upravo tako. Kažem, eto, moramo se spremimo što bolje. Ozbiljan protivnik, međutim imamo imperativ pobeda tu uopšte, više nema dileme. Znači srce na terenu u subotu i da zabeležimo novu pobedu, nova dva boda. Srce na parket. Upravo tako, srce. Ajde. Hvala vam. Srećno. Sve najbolje, hvala.